tebi levo? Ne sviđa ti se moje upravljanje. Možda je trebalo da nas provladaš vodom između leda. Znači ja sam kriva. Znao sam da je trebalo da te ostavim kod kuće. Prepusti curi da sve zabrlja. Ti si jedan zaostali, nezreli, glupi. Stidno je što sam uopšte u rodu sa tobom. Od kada je mama umrla, ja obavljam sve poslove oko logora, dok se ti okolo igraš vojnika. Katara! Čak ti perem sam veš. Jesi li ikad pomirisao svoje smrdljive čarape? Mogu da ti kažem da uopšte nije prijatno. Katara, smiri se! Ne, to je to. Dosta sam ti pomagala. Od sad pa nadalje si sam. Okej, otišla si od čudnog u bizarno, Katara. Misliš da sam ja to uradila? Da, čestitam. Katara, vrati se ovamo! Ne znamo ni šta je ta stvar! Striče, da li znaš što ovo znači? Da neću završiti igru? Znači da se moja potraga približava kraju. To svetlo je došlo iz nekog neverovatno jako